Priča o Deda Mrazu i Svetlucavoj njuškici. Daleko, daleko na severnom polu, gde je sve belo od snega, nalazi se jedna topla drvena kućica. U njoj živi Deda Mraz, deka sa dugom belom bradom i najdobrijim osmehom na svetu. Deda Mraz ima najboljeg prijatelja. To je Irvas Badi. On je poseban Irvas. Njegova njuškica može da svetli kao mala crvena lampica. Bilo je veče uoči Nove godine. Velike sanke su bile pune poklona, igračaka i slatkiša. Hajde, Badi, vreme je da krenemo, rekao je Deda Mraz i obukao svoj crveni kaput. Deca nas čekaju. Badi je veselo poskočio, a zvončići na njegovoj opremi su zazvonili. Cin, cin, cin! Leteli su kroz zvezdanu noć. Ispod njih su spavali gradovi i sela. U jednoj maloj, toploj kući spavali su brat i sestra. Oni su sanjali Deda Mraza. Ostavili su mu čašu mleka i 2 keksića pored jelke. Odjednom počeo je da duva jak vetar i da pada gust sneg. Hu, hu! Deda Mraz više nije mogao da vidi put. Oh ne! Zabrinuo se Deda Mraz. Kako ćemo pronaći kuću brata i sestre u ovoj mećavi? Ali Badi se nije plašio. On je samo jako, jako dunuo kroz svoju njuškicu i... blic! Njegov nosić je zasvetleo crvenom svetlošću, jače nego ikad. Osvetlio je put kroz sneg kao mali čarobni far. Bravo, Badi! Ti si najbolji Irvas na svetu! Nasmejao se Deda Mraz. Uskoro su stigli do prozora brata i sestre. Deda Mraz je tiho, tiho, kao perce, ušao kroz dimnjak i ostavio šarene poklone ispod jelke. Video je mleko i keksiće. Baš su ukusni. Šapnuo je i gricnuo jedan keks. Onda se vratio u sanke, pomazio Badija po Svetlucavoj njuškici i oni su poleteli dalje u noć, da obraduju i drugu decu poklonima. Kada su se ujutru brat i sestra probudili, potrčali su do jelke. Jupi, pokloni! Povikali su srećno. Deda Mraz je bio ovde. A daleko na nebu, Deda Mraz i Badi su ih čuli. Smejali su se, srećni što su doneli radost. I tako, svake Nove godine, Deda Mraz i njegov verni Irvas Badi putuju svetom, a Badijeva crvena njuškica im uvek osvetljava put do srca dobre dece.